Stiže jesen, Dunjo. Ipak sam izašao, dok sam uploadao na YouTube ovaj zadnji video, ja volim pse i oni mene. 15 minuta, oni čekiraju. 10 minuta video. A u isto vreme mi stigde neki moj kanal YouTube, copyrights. Evo, sad pričam veverici. Ej, i onda copyrights, sve utisak nedelje iz ne znam, 2012. godine. Da li sam ja snimao tada, nemam pojma, tada nije bilo ni reklama. A ja počeo YouTube odmah čim su oni počeli. I sad osjećam da sam dobio taj stres. Da ja moram sam sebe snijem, čak jebaš i onu pokojnu. Jebat će neko drugi. Sam sebe da vodim računa, šta da kažem, koje ime da spomenem. Ali će da, i ovaj... Dakle, ne smem opet ništa da pričam, ali sa par strana sam čuo, bit će sranje. Da, spremaju se. Svi su spremni u pičku. Jedino građani i srpski demokrate, matematičari. Šta sam sve čuo za njih, jebate bolje. Hvala Boga da se s njima i ne družim. Živjela srpska svest u Torontu. Ja ću sutra šetam ovde oko katedrale, pa ću da odem na Sugar Beach, tamo festival. Ću šetam filmskim festivalom, kao nekada što smo šetali 96 dana Avenue Road. Američki konzulat, man. A ću otadžbinski šetnju da napravim. Inače, stanujem u Dijesplanad ulici. I šetaću za Srbe, za Srbiju, za dobre ljude. Za sve to što je vredno živeti, ljudi. Viš koliko ih je otišlo, kaže, ali su se zajebali. 65 miliona, minimum. Kažu, za dve godine u pičku. Drugo, kažu se da ti više dolaze vreme ideologije. Ja sam ubeđen, ali sam ubeđen. Srbljanovićka, pazi, gde je ovo, doma mlad, ne, ovo je kod skupštine. Jel vas čuvaju panduri i majku vam jebem u pičku? Bolesno. Povlačim ovu psovku, pošto nemam zube. Ovo Tanjuk snima među njima. A Srbin Info je tamo gde su panduri zabranili sve. Ajde, Tanju, laj jeboti, pas mate. A što ovo, voze ambasadore neke? Evropske pedere voze u pandurskim maricama, jeboti, pas mate. Co, majstori, gde ovi idu, knjezovi, a ovo pravni fakultet, gde se trče tamo, u autobus? Ovi koji su došli iz inostranstva, to su zbog para. I to Tanju gradi ko televizija, pazi ovo, šta je bilo? Uzimaju oružje. Tako da...
A, spremaju su se, pičkaju. Ej, Radojka, mogu dignem ovu jednu nogu? Ja, evo još, kad dignem ovu drugu, ovo sam se posekao kad sam bio mam. Tu, tu. Ne, evo je stranci, ovo su stranci. Joj, šta ali ih je stigao pa... Beograde, junački Beograde, oce, gle ovaj tramvajske šine, niko popravi Šapiću, Vesiću, evo je, koga voze, evo je, evo. Puna ratna sprema. A mi ne damo pedalj našoj zemlji, a damo centar Beograda, jebo. Beograde, te budale, pazi. I šta sad hoćeš na sred ulice da igraš? Pa idi jebi se ko majmun tamo na drvetu, ako se jebete uopšte. Idem ja na moj sugar strase. Pa, ovo je Srbin info, pičku me. Znači, padem kiše, ja ne znam šta da radim. Da, mi imamo sad drugo Rusijance, dosta da. Da ja pričam nogama nekom ovde. O, Bože moj.